Ja mislim da je ovo model idealan za sve one koji bi voljeli da malo skrenu s puta. Dobar dan! Hvala svim partnerima i članovima udruženja na velikoj podršci. Nakon velikog uspeha serije 350, model 368 sa oznakom G polako osvaja i domaće tržište. Pokreće ga agregat sa zapremninom od 368 kubika koji razvija blizu 39 konjskih snaga i 40 Nm obrtnog momenta koji obećava uzbudljiv doživljaj vožnje. Ajmo nazad. Opa. Najjači standardni paket opreme u klasi čine kamere napred i pozadi, fuzasteri za vozača, roll barovi sa maglenkama, štitnici za šake, grejači ručica, podesivi vetrobran i multifunkcionalni displej na kojem možete podešavati parametre vožnje, ABS-a, kontrole trakcije itd. Mislim da je Zontes uradio pravu stvar da pročita tržište, da sazna šta korisnicima treba i to da im servira. Napred se kotrlja 17-inčni točak sa dimenzijom gume 110 sa 70 koji zaustavlja plivajući disk, a nazad 14-inčni točak sa dimenzijom 150 sa 70. Žičane felne na ovom modelu čine ga spremnim za off-road vožnju, kao i blok šare na njegovim fabričkim pneumaticima. Kapacitet rezervoara je 17,5 litara, što bi trebalo da omogući autonomiju od 350 do 400 km. Masa skutera sa svim tečnostima iznosi 203 kg, visina od tla zavisi od modela. Kod povišenog iznosi 18, a kod standardnog 15,5 cm. A prednju i zadnju suspenziju je moguće štelovati po želji. USB port, tu je. Jedan USB port nalazi se ovdje ispod samog ekrana, a još jedan imamo ispod samog sedišta. Ovaj model kao da je spreman da sa njim idete na Mars. Prvi utisak na mene je ostavio sam njegov zvuk koji je nekako onako moćan, robuzan, drugačiji nego, hajde da kažem, ova serija 350 i pored toga što je tek snažniji za koliko? Za 18 kubika i blizu 2 konja, on zvuči drugačije i ne znam da li je to zbog drugačije vrsta topa ili su tu nešto braća Kinezi uradili sa agregatom i jednostavno drugačije, zvuči mnogo jače i zvuči mnogo moćnije. Sve to sada prati i jedan moment malo veće vibracije celog modela nego što je to bio slučaj sa 350. Ko je vozio 350, odnosno ko je vlasnik serije Zontes 350, zna da taj agregat je nekako tih, da tu nema nikakvih vibracija, da tu nema nikakvog drmusanja. Ovaj model pokazuje znake nervoze, ako je to prava reč. Dakle, čuje se, osjeća se pod ručicama, osjeća se malo na sedištu i to je ono što je specifično recimo za ovu 368. Ja vozim ovaj povišeni model i dok smo na semaforu, ja sa tim povišenim modelom se oslanjam na ulicu sa vrhovima svojih prstiju, što meni lično stvara nelagodu, koji sam visok 182 cm i to da bi dostigao neku ovu tačku oslanjanja moram da se malo pomaknem napred. Dakle, kada bi moje telo, odnosno moj sedalni deo bio skroz pozadi, to bi mi još malo uskratilo oslanjanje na ulicu. I jedan savjet svima onima koji žele da sebi priušte jednu ovakvu bebicu, a koji su niži od 185 cm, opet to je neki moj savjet, a to je da gledaju da uzmu onu standardnu verziju koja će im prijati i koja jednostavno će im dozvoliti da imaju malo veću kontrolu, eto recimo na semaforu. Ovaj model, kao što sam i rekao, je test model
u razradi je prešla svega 430 km i razrađujemo ga po principu, vozimo ga do 5000 obrtaja, možemo i do 6, možda nije baš najpreporučljivije, ali mu ne škodi. Tako da ću ja uglavnom ovako, kao i uvek, da se malo vuče po putu, ali ovde se nigde ne trkamo, prenosimo neki generalni osjećaj i doživljaj vožnje. Položaj sedenja je fantastičan, odličan položaj sedenja, uzvišen, dominantan, onakav kakav se i očekuje od jednog avanturističkog modela, jel tako? Širok korman, odnosno upravljač, sa ručicama koje su dovoljno široke, koje jednostavno ne opterećuju leđa, ramena, bukvalno je to neki položaj, kako da kažem, dominantan. Pretpostavljam da i vozači automobila i tekako mogu da vide vas u retrovizorima i da vide, da primete jednostavno celu vašu siluetu. Ajmo dok smo ponovo na semaforu, samo otprilike da pokažemo, kada se okrene pun radijus ovog upravljača, meni ovde ostaje pa između 10 i 15 cm lufta, što znači da je ovaj model predviđen i za visoke vozače. Kada već komentarišemo sedenje, meni je bilo potrebno malo vremena da pronađem neki sebi odgovarajući položaj tog sedenja. Dobro, s jedne strane ja sam navikao da se malo zavalim, da malo opružim svoje noge na modelu koji vozim, što recimo 368 ne može baš da pruži u tolikoj meri. Ovaj jastučić koji je super za donja leđa, što bar nije za neka 2 cm pozadi, kako bi mogao bar da dobijem tih dodatnih 2 cm, da se možda malčice opustim, ali opet to sam ja, to je neka moja navika, ali obzirom da ponovo sedam na Zontes, možda podsvesno očekujem jednu sličnu takvu komociju. Na kraju krajeva, da budemo realni, ovo je adventure skuter, nije cruiser i mislim da nije baš realno očekivati takvu vrstu komocije kod njega. Ako je ovo neki normalan položaj, ovo je taj neki polu ispruženi. Na ranijem modelu 350 to je već bilo malo ovde. Ovde je malo kraće, ali opet daleko od toga da je neudobno. Jednostavno, celo ovo sedište je tako dizajnirano da vi na neki način pronađete neki vaš idealan oslonac, neku vašu poziciju i ja sam siguran da sa tom pozicijom možete da idete i na neke dalje puteve. Sad, što se tiče zaštite od vetra, ovaj vetrobran je trenutno podešen na taj njegov drugi, odnosno na najviši nivo i on se podešava ovim točkićima. Evo sada kruziram recimo 50 na sat i ja već osjećam udare vetra po glavi. Što možda i vi možete da čujete prema mikrofonu. Tako da kada se radi o nekoj zaštiti od vetra, ovaj vetrobran će uraditi posao donekle, ali morate biti spremni na to da ćete biti izloženi udarima vetra, pa čak i pri nekoj brzini od 50 na čas. Što se tiče same ciklistike modela, ona je na izuzetnom nivou. Ovaj skuter skrenuće tamo gde god vi to želite. I to sa lakoćom. Kada se radi recimo o kočnicama, odnosno o kočenju, ima dobro kočenje, ima čak što više ima i odlično kočenje. Svi smo mi mislili, veliki ADV skuter ima blizu 40 konja, sa svim tečnostima, teži malo više od 200 kg, potrebni su mu dupli diskovi. Sad, možda, ali i ja praktično mislim da sa ovim kočenjima njemu to i ne treba. A posebno mene oduševljava sama činjenica da je taj prednji plutajući disk. I kada vi kočite tom prednjom kočicom, čuje se onako ono piskaranje kao kod sportskog automobila. Što se tiče samog displeja, on je prilično veliki, koji zaista pokazuje lepo osvetljenje. Trenutno je na onom najvećem nivou osvetljenja, osvetljenje broj 5, ajde ako možemo tako da nazovemo taj nivo osvetljenja.
čak i na malo jačem suncu, mislim da se ovaj displej ponaša bolje nego na seriji 350. Tako da je ceo taj ekran i displej unapređen. Obzirom na to da sam vozio i ADV 350, odnosno Hondin model, sigurno će biti pitanje u čemu je razlika, recimo u doživljaju same vožnje i sedenja. I ja bih rekao da posle svega onoga čega se sećam sa recimo Hondom ADV 350, ovo nekako izgleda malo veće, malo šire, takođe i zbog toga, zato što ovdje imamo ove crash barove koji takođe daju određenu širinu celovom modelu, tako da se ja zaista osjećam da je ovo malo ozbiljnija mašina za vožnju, bar iz neke moje perspektive. Dakle, ne komentarišem kvalitet, pouzdanost, dužinu godina postojanja brenda na tržištu, ne, čisto samo moj neki onako pregled, doživljaj i osjećaj vožnje. Što se tiče retrovizora, oni su promenjeni u odnosu na proteklu seriju, odnosno na seriju 350, i oni sada imaju ove ivice, što svakako izgleda modernije i drugačije. S druge strane, možda sam ja malo više navikao da ovaj donji deo ovih retrovizora bude ravniji, jer kada se u mom slučaju pojavi retrovizor koji ovako ima malo zaobljeni ćoškić, i ja imam osjećaj da mi tu malo fali preglednosti. Ali opet, retrovizori su zaista veliki i sa jednim dobrim korigovanjem možete sebi da namestite onaj odgovarajući ugao pregleda. Takođe, izuzetno su čvrsti, visoki su, i to opet utiče na to da vi zaista imate odličnu preglednost pozadi, jel tako? Ma da, preko ovih neravnina prelazi kao tank. Podsjeća me na ono vešanje Yamaha X-Max 300 koju smo imali prilike da vidimo u proteklom videu sa našim gostom Sinišom. Dakle, na sličan način se ponaša i ovaj model. U kombinaciji sa ovim sedištem, koje je izuzetno udobno, onako imam čak i mali osjećaj da je onako malo tvrđe, ali radi se o nekom gelu koji, i pored toga što je malčice tvrd, pruža odličnu udobnost. Ovde recimo imam samopouzdanja da bezbednije recimo uđem u kružni tok, jer znam da sam visok, znam da me vozači vide, što mi ne daje za pravo da ja sada to zloupotrebljavam, ali jednostavno znate da ste viđeni i da ste primećeni. Baš se snažno čuje, baš se jako čuje, moćno, drugačije, pa divno. Svi znamo da ovaj model recimo ima i ove maglinke koje se ovde pale. Ono što sam ja primetio što meni recimo nedostaje, a to je da imam neki signal na displeju oko toga gde i na kom režimu mi te maglinke rade. To mogu da uradim tek kada sam, evo recimo, ovako iza nekog automobila, i kada upalim maglenke, evo, mogu da vidim tek u odrazu ovog auta. Sad ja to nisam baš prostudirao, evo, dakle, tek sada ja imam na znanje da moje maglenke rade i da mogu da ih menjam. Osim ako ne upoznate svoj model toliko dobro da već na pamet vi znate koja svetla imate na tim maglenkama. Suzdržavam se, što bi vi mladi rekli, da ga malo odvrnem, da osetim tu snagu, ali i pored toga mogu ja da ga odvrćem koliko hoću, ali on je trenutno zaključan. Dakle, dok se ne uradi taj mali servis, odnosno prvi servis na 1000 km, on i dalje neće imati takav odziv na gas kao što bi trebalo da ima, bez obzira da li je on u eko ili u sport modu. Ono što je interesantno kada se radi oko tog servisa koji se radi na 1000 km, svi oni koji su recimo poručili ovaj model i koji će ga preuzeti u budućnosti, ukoliko ste član udruženja na 2 točka i pokažete vašu člansku kartu prilikom preuzimanja vašeg modela,
dobit ćete besplatan prvi servis, a svaki naredni servis sa 15% nižom cenom. Pogledajte u opisu ovog videa na koji način postajete član udruženja na 2 točka, koji u ovom trenutku ima blizu 70 članova. Članska karta udruženja na 2 točka ti omogućava kupovinu moto opreme i delova u najpoznatijim moto kućama u Srbiji po sniženim cenama i to do 20%. Pored toga, partneri ove zajednice ti daju i popust na servis svog motocikla, tehnički pregled, kupovinu pneumatika, edukaciju i treninge, presvlačenje i modifikaciju sedišta i brojne moto usluge. Opširnije o svemu ovome pronađi u opisu ovog videa. Dobrodošli! Da se vratimo mi ovom modelu. Što se tiče samih dugmića, kvaliteta, to je sve identično kao i na seriji 350. Dakle, sasvim solidan kvalitet dugmića i svega ovoga što se nalazi ovde. Generalno, sve u svemu, ovaj model je definitivno sjajan za gradsku vožnju. Rupe i ulice mu dobro stoje, ciklistika mu je odlična, njegova veličina je upadljiva, pa čak i dopadljiva, i smatram da će svaki vozač imati visoku dozu kontrole i samopouzdanja vozeći se na ovom modelu. U ovom trenutku ja imam maglenke koje blješte, ajmo da vidimo kako će se saobraćaj ophoditi prema meni. Dakle, ovo radim na sopstvenu odgovornost, ne nešto čime se ponosim, čisto gledamo efekat maglenki, povišenog motora, blicanja, zelenog prsluka. Dakle, ima razlike, pogledajte kako se sklanjaju. Hvala im, nisu u obvezi to da rade, ali smatram da su dovoljno iritirani i jednostavno celom mojom figurom trenutno na putu. Ajmo malo da se igramo. Da vidimo kako se ponaša ovaj model na malo prljavijem terenu. Ide, može. A što ne bi moglo? Pa valjda zato i služi. A ovi fuzasteri jednostavno na kojima može da se stoji toliko znače. Ne mogu da zamislim sebe da stojim na ovim podnicama koje su, hajde da kažem, po defaultu tu. Dakle, cela moja silueta mi dozvoljava da se lepo pripremim, da lepo onako čučnem i da upijam te neravnine. Ali i ovo zadnje mesto za suvozača može vrlo lako da posluži da se vi na trenutak i tu namestite ukoliko vam je potrebno. Dakle, razmišljali su Kinezi o svim tim, hajde da kažem, detaljima, o svemu onome što konkurenti nemaju. Oni su napravili ovde da toga ima. I to radi. O, boga mi, ovo može da bude i malo naporno. Divno. Ovo je ona sloboda koju ne možete da imate sa običnim skuterom. Ali pažljivo, naravno. Hoću da ga uprljam. Uš. Ne znam gde sam, ali je to okej. Ovde je već malo nezgodno. Ovo je za traktor. Da, ovo mesto za suvozača može da vam posluži i da malo odmorite, jer ovo je izuzetno naporno. Ići će on da ide traktor, to je nesporno. Trava, zemljica, zemlja, neravna, okej.
Ali kad se tu pojavi malo veća džomba, malo tvrđa neravnina, ajde tako da kažem, tu već imam osjećaj da mu fali malo ozbiljnije vešanje. Na primjer šova. Umorio sam se. Kako je sad čudno, odjednom sesti normalno. Ostaću vam dužan da vam prikažem detaljnije kada se radi o funkcijama samog ovoga displeja i svih tih opcija koje on ima, a ima ih mnogo. Dakle, nemojte mi zameriti, ja kao, hajde da kažem, običan korisnik nisam se baš dobro snašao u celom tom meniju i smatram da mi je potrebno malo duže vreme možda nego vama da sve to pohvatam, da sve to onako naučim i pročešljam i nadam se da ćemo to imati prilike da vidimo na nekim od drugih kanala. Što se tiče samih kamera, one se povezuju sa aplikacijom. Ja sam pokušao da se povežem sa aplikacijom, nisam uspeo, a koliko sam ja upoznat, kamere snimaju i ceo taj materijal snimaju na nekoj njegovoj internoj memoriji. E sad, da bi se došlo do tog materijala, treba biti povezan sa aplikacijom i sa te aplikacije skinuti taj materijal. To je nešto, recimo, što se meni malo manje sviđa, jer smatram da to može biti mnogo prostije. Ubaciš lepo SD karticu u port i ne misliš, kad ti treba, izvadiš je, prebaciš na kompjuter, hvala lepo, doviđenja. Hajdemo da sumiramo neke onako utiske što se tiče celog ovog modela i da dođemo do nekog zaključka. Ja ću vam reći moje mišljenje, a zamolit ću i vas da kažete vaše, bilo kao gledalac, bilo kao vlasnik. Što se tiče gradske vožnje, smatram da je ovaj skuter dominantan, da je snažan, visok, što sam rekao, upadljiv, dopadljiv, da se hrabro nosi sa svim ovim rupama, neravninama po Beogradu i jednostavno da će vam dati samopouzdanja, da sa malo treninga se mi malo bolje provlačite, da zaobiđete veliki broj retrovizora sa ovim visokim upravljačem. Da, 100%. On je spreman da primi udarce, da gazi i po njivi, i po zemlji, i po travi, i po terenu, kao što smo imali prilike da vidimo i da se vozimo zajedno malo pre, zar ne? Sa druge strane, smatram da bi mu jedno kvalitetnije vešanje bolje prijelo, pogotovo ukoliko bi se radilo o malo dužoj vožnji na prljavom terenu i pogotovo ako ste zaista spremni da uživate u čarima turizma u off-road vožnji. Što se tiče dužih putovanja, tu stvar postaje iz moje perspektive malo zanimljiva. Da bi ovaj model meni bio idealan za neku dugačku turu, ja bih voleo da imam možda malo više mesta za noge i malo bolju zaštitu od vetra. To su neki moji kriterijumi za neka duža putovanja, oni ne treba da budu izričito i vaši. Veliki broj vozača, hajde da kažem, Honda ADV 350 koja ima malo manju zaštitu od vetra, prelaze sa njom i po 500, 600, 700 km u jednom danu sa onim manjim vetrobranima i njima to ne smeta. Dakle, opet, to su drugačiji kriterijumi, drugačiji, hajde da kažem, pa da, drugačiji kriterijumi vožnje. Tako da, što se tiče nekih daljih putovanja, ja bih se ipak držao one E-serije, ali opet, sa druge strane, sa tom E-serijom ja nisam toliko upadljiv, dopadljiv na ulici. Vreme je da vratimo ovaj model tamo gde i pripada, gde će vas on čekati i biti raspoložen i raspoloživ vama za vašu test vožnju. I do našeg narednog susreta, najverovatnije 26. aprila, ja vam želim svako dobro i sigurnu vožnju.